Nastavljamo naš jutarnji program. Naš gost ovoga jutra, profesor dr. Vladislav Vukomanović, zamenik direktora Instituta za majku i dete. Doktore, dobro jutro. Dobro jutro. Doktore, pre neki dan radio si po običaju najkomplikovanije operacije na decom. To retko ko može u ovoj zemlji da radi osim tebe. I javili ste da opet na televiziji te pomenju, opet slučaj nestali beba. Jedan unesrećeni otac, kome si ti, sticam okolnosti, kao mladi doktor, pre skoro 20 godina, po nalogu pretpostavljenih preneo vest da njegovo dete ima nesrčanu manu, da je to opasno po život, a onda si mu i preneo vest da je dete umro. On, naravno, nije se pomirio s tim kao i mnogi roditelji u Srbiji. Oni veruju da se tu nešto desilo. Tebe su kao najmlađeg u ime konzilijum odredili da to preneseš. I ti si sad u situaciji da moraš po ko zna koji put da to objasni o čemu sam. Da. I važno je objasniti ljudima i razumijeti. I ne bežiš od toga i nema tu nikakve. Tako je. Standardna procedura postoji, kao što i sada. Ona se održava još, što kažu, ne od 98. godine, nego i ranije. Naše kolege iz porodilišta najave da postoji dete za koje se sumnja da ima tešku urođenu srčanu manu, recimo, ili neki problem sa plućima. Oni razgovaraju i o tome obaveste naše lekare u odeljenju intenzivne nege, oni obaveste kardiologe. Isto i u ovom slučaju moje starije kolege su odmah po dolasku deteta postavile dijagnozu najteže moguće srčane mane, moram da kažem smrtonosne urođene srčane mane, gde je srce nerazvijeno, jedna komora, glavna leva je nerazvijena, isto kao i aorta. I prognoza tada i prognoza sada nije dobra, odnosno uglavnom se završava, nažalost, smrtnim ishodom. Naš fakultet je težak, teška je i praksa medicinska u tercijarnoj zdravstvenoj ustanovi kao što je Institut za majku i dete, ali ono što je teže od tog profesionalnog, da kažem, razvoja i posla jeste saopštavanje loših vesti. Za sve postoje pravila, pa i saopštavanja loših vesti. I obično nekog najmlađeg koji nije učestvovao ni u dijagnozi, ni u lečenju, odrede njega da bude prenosilac tih teških vesti. Tih teških vesti, održan je konzilijum koji je sadržao pet, da kažem, vrsnih lekara i konzilijum je upravo odlučio da se dete sa majkom spusti na sprat, da bude jedno vreme sa majkom i da se eventualno u slučaju očekivanog pogoršanja prevede ponovo u odeljenje intenzivne nege, da se primeni mehanička ventilacija, da se stavi na respirator. I upravo se sve to tako i odvijalo, kao što sam rekao. Posle toga došlo je do... Ti si ocu preneo dve najteže vesti. Prvo, dijagnozu u kakvom je stanju dete. Drugo, vest o smrtnom ishodu. I ti si jedini lekar koji je ostao u njegovoj pameti 20 godina. On te dve vesti ima pred sobom i možda mu je lakše ako tebe pominje u raznim emisijama i on se ne miri s tim da je njegovo dete umro. I ti njega razumeš, bez obzira što govori o tebi. Tako je. Ja imam potpuno razumevanje za to, naročito posle, da kažem, 30 godina ili više od 20 godina iskustva koje je proteklo od tog vremena. To iskustvo saopštavanja loših vesti, a u ovom slučaju se radilo o najtežoj mogućoj urođenoj srčanoj mani, koja je inoperabilna, čija je prognoza veoma loša. Kažem, ne možete se naučiti koji je to najbolji pristup da roditeljima prenesete informaciju da njihovo dete ne može da preživi. Ono što je dobro u ovom slučaju i nadam se da će se to privesti kraju, moj cilj je da roditelji nađu svoj mir u tome da shvate da je njihovo dete tada umrlo sa najtežom mogućom urođenom srčanom manom i na sreću medicinska dokumentacija koja postoji, uključujući i obdukcioni nalaz i takozvane neke kalupe i pločice, sve je to potpuno, da kažem, kompletno prisutno. To je 98. godina, kad se to radilo? Tako je, to se radilo. Nema takvih
neoborojivi dokaza iz 70. godina. Drugo je vreme to bilo. Ali ovo 98. godina, to sve postoji. Tako je, to sve postoji. Što kažu, nije da hvalim svoju instituciju, ali arhiviranje podataka je veoma važna stvar i to se upravo i sada pokazalo, ne samo što se tiče kradenih beba, nego i svega ostalog. Dobro čuvana arhivirana dokumentacija je veoma, veoma značajna za jednu zdravstvenu ustanovu, kažem, u ovom slučaju, a i u mnogim drugim slučajevima gde se sumnja i postoji neka manje ili više osnovana sumnja. Uglavnom se to radi, da kažem, o dobrim namerama roditelja i njihovoj želji da nađu svoj mir, a nadam se nikada o nekim, da kažem, drugim stvarima i lošim o kojima neću ni da govorim. Mi smo čitali i pratili dan danas vesti po celom svetu. Nije to samo u Srbiji. To se dešavalo, nažalost, bilo je perioda gde su se zaista dešavale neke strašne stvari. I beg od bola i od tuge nekad bude u toj nadi da je dete živo i da je bez obzira što nije i traže izlaz. I u toj nadi ljudi žive. Oni odlaze na kraj sveta. Imali smo ovde slučaj jedne gospođe koja je poverovao da je njena čerka, medicinska sestra negde u Beču. Ona je nju našla, čupala je za kosu, onda je nosila na DNK analizu. Istraga je posle pokazala da to nije kosa njene čerke, nego ona svoju kosu dala dva puta da bi se utvrdilo DNK analizom veza između njih dve. Mnogi iz takvih situacija ima gde ljudi veruju da im deca žive, ko zna gde. Tu su i neprijatne scene. Ova medicinska sestra je bežala od te majke koja je umislila da je to čerka. Mi sa pijetetom razgovaramo sa svima njima. I narod se vezuje za to, emocije su jake i ljudi veruju, navijaju da je to zaista njena ćerka. I svi navijaju da su deca živa. Da nađe deca. I svi navijaju da su deca živa i da su živele nekim lepim životom, bez obzira što nisu bili sa biološkim roditeljima. I to je postojalo. Nažalost, to je postojalo. Ali moramo shvatiti i dokazi postoje, postoje dokumentacije, postoje stvari koji govore. Možda takvi slučajeva bilo je. Ko zna šta se sve dešavalo. Najvažnije je ovo što ste vi pomenuli, vratiti mir roditeljima. To je možda suština. U prirodi ljudi jeste da se nadaju i to je potpuno, potpuno, da kažem, sasvim prihvatljivo i razumljivo svima koji rade sa decom. Međutim, ono što je naš zadatak kao lekara koji, kažem, rade u ovakoj vrhunskoj zdravstvenoj ustanovi sa takvom tradicijom jeste da pruže najbolji tretman za lečenje. Ja sam kardiolog i lečenje urođenih srčanih mana od pre 30 godina i sada bitno se razlikuje. Sve se to popravilo. Evo sad za 30 godina. Nekad beznadežni slučajevi sada se leče. Deca koja se rode sa srčanom manom. Tako je. Poslednje dete koje je, da kažem, išlo u inostranstvo na lečenje, ja sam išao sa njim jer britanska ambasada nije odobrila roditeljima jednog albanskog deteta iz Preševa da ide na lečenje u inostranstvo. Poslednjim avionom sam se vratio iz Londona preko Ciriha u Beograd i doveo živo i zdravo dete. To je bilo, radilo se o urođenoj srčanoj mani, takozvanoj transpoziciji velikih arterija srca, koja u tom trenutku nije uspešno operisana kod nas i fond je to prepoznao i slao je decu u London. Već 20 godina ta srčana mana se veoma uspešno operiše kod nas. Kažem, sindrom nerazvijenog levog srca, kao što je slučaj bio kod ovog deteta o kome govorimo, prognoza i uspešnost lečenja još uvek nije dobra. A doktore, koliko je danas drugačije? Danas imam mnogo više testova i tokom trudnoće. Danas se rade i double test i triple test, rade se prenatalni testovi, rade se mnogo ultrazvukova, 4D, 3D. Dakle, isprati se zaista cela trudnoća da ne bi došlo do situacije da se dete rodi sa urođenim manama. Dakle, može mnogo ranije da se vidi. Ali ni to nije 100%. I danas nekad može da se dogodi da se pretpostavi da nešto dete tu može fali, rodi se živo i zdravo dete i obrnuto. Kakva je situacija što se tiče danas tehnologije i tehnike nego što je to bila
i pre 30 godina. Da, to je veoma i ključno pitanje koje sam, da kažem, hteo da pokrenem i sam da niste pitali, a to je ta prenatalna dijagnostika. Otkrivanje urođenih srčanih mana dok je beba još u stomaku. Pokazano je ne samo u našim, da kažem, serijama, nego i u britanskim istraživanjima da roditelji kod kojih se majka, kod kojih se otkrije da nosi dete sa ovim sindromom nerazvijenog levog srca, u najvećem broju slučajeva kad to dovodi do prekida trudnoće. Do prekida trudnoće. A kad se otkrije? 18. 19. 20. nedelja. Znači već tada, možda i nešto ranije, ta srčana mana može da se otkrije. Kažem, spada u grupu najtežih urođenih srčanih mana i najčešći je razlog za prekid trudnoće. Uz postojanje genetskih anomalija, zato što je, da kažem, veoma težak razvoj, praktično nije moguće da se ta deca normalno razvijaju. Operacije, radi se o velikom broju operacija, čak i u najrazvijenijim centrima u Americi. Doktore, mi za mnoge stvari napreduje i digitalizacija i nauka i sve, a opet nekako pominjem uvek to kako su naše bake, nisu nikad išle na ultrazvuk, kako je to tada funkcionisalo, koliko je važno, danas se govori da parovi imaju mogućnost, čak se i nameće kao poželjno da se parovi koji planiraju potomstvo, da se vide kako izgledaju njihovi geni kada se spoje, da li će to biti zdravo dete, jer to su genetske stvari. Dakle, to nije nešto što se kasnije stiče u životu, nego je li zaista može ta procena, da kažem, nauke da bude tačnije? Dobro, ja zaboravljam se kako je bilo. I da naše bake koje su rađale po devetoro dece, od kojih je umiralo pola. A od njih je umiralo bar pola ili dvoje, troje preživeo. Ljudi zaboravljaju. I ljudi ne znaju, mladi ne znaju, zato ih pitam to. Evo, sad oni su odnegovali devetoro dece. Nije tačno, nažalost, umirali su deca. Ali u to vreme medicinska nega nije bila ni izbliza kao što je sad. Ovo što ste pitali, da li, znate, treba ostaviti prirodi nešto. Mi, da kažem, sve to postaje suviše robotizovano, suviše, da kažem, izveštačeno u krajnjoj liniji. Da li će dve osobe... A je li nema garancije apsolutne? Ne postoji. Ne postoji apsolutna garancija. Ispitivanje čitavog genoma osoba koje nameravaju da imaju decu, ja mislim da je to besmisleno, osim u slučajevima da postoje u bliskoj porodici srčane mane ili neki drugi urođeni poremećaj koji su potpuno jasni i koje treba, da kažem, eliminisati eventualno kod deteta. Ali je i to moguće uraditi prenatalno. Znači, kada je beba u stomaku, da se ispita da li je ona nosilac te bolesti koja eventualno postoje u porodici. Ljudi ne znaju šta više proveravaju. Da li kod astrologa horoskopske znake ili DNK analiza? Zaista jeste, to nikad ranije. Da li kod astrologa? Idu i kod jednih i kod drugih. Da, čak se šteluje da bude dete rođeno u određenom znaku. I to sam čuo. A kamoli da se radi prekid. I da mu sudbina određena bude. Da mu je sudbina, da, bolja sudbina. Doktore, najveća i najmožda važnija stvar, ne samo onih koji planiraju potomstvo, i mi kada govorimo generalno o deci, s tim da ste u institutu za majku i dete, je zapravo poverenje prema lekaru i poverenje prema belom mantiru i doktoru koji nam se obraća. I sama kao majka znam koliko je važno način na koji nas neko prihvati u ambulanti, način na koji neko se obrati i detetu i majici. I zaista imala sam uvijek samo reči hvale na nivou komunikacije doktora koji rade na institutu kada smo pod najvećim stresom. Najčešće su roditelji pod većim stresom nego što su to deca kada imaju neku povredu, dete ko dete, ali roditelji su ti koji pretrpe mnogo veću psihičku traumu. I način komunikacije, način ophođenja, moja ćerkica je nažalost pala bila i udarila glavu, a već je ispao jedan zubić. Sada nije naivna povreda bila, ipak je glava u pitanju, rekla je da se ne seća kako se povredila. Naravno smo istraumirani došli i lekari koji su potpuno mirni u hodniku gde deca plaču, gde deca čekaju, gde deca vrište, dakle, gde je vrlo jedna neprijatna atmosfera. Jedan doktor je rekao, pa šta se s tobom dogodilo, ti si pala, ispao ti zub. I ćerkica je počela toliko da se smeje u tom plaču i kada smo završili sad sve to, meni je to sad ostalo nekako kao neka anegdota, a ona kaže,
Jel će, hoćemo opet da idemo kod onog Čike? Kažem, nećemo da idemo kod onog Čike. E sada, da. To poverenje i način komunikacije... Čekaj, tebe deca teraju da ih vodeš u institut za majku. Ja svojim ništa ne pa. Ne, želim da kažem koliko je to, koliko da, je to važno. Pristup je izuzetno, izuzetno važan. Pre svega, ne može da radi neko sa decom ko ne voli decu. I čak oni koji nisu imali neke posebno afinitet, ne znam, zavole decu. I nama je u prirodi... Nađu zajednički jezik. Možda nekada gledam sa strane, Bože, kako li izgleda drugima kada ja grlim njihovo dete, kada, osjeća se ta energija i ta ljubav koja u krajnjoj liniji dete koje vrišti tokom pregleda, ukoliko pokažete tu vrstu empatije, dete se smiri, a svakako se smire i roditelji. Naravno. Tako da je taj odnos, mora da postoji neka hemija. Uvek ali teže je smiriti roditelje nego deti. Jeste, da, zato i kažem, nije to lako. A shodno tome, naravno da je mnogo lakše kada se tu ima srećni kraj. I kada govorimo zaista nekim težim situacijama, o tragičnim stvarima, opet se vraćamo na to da je ljudima potrebna nada i da je potrebno nešto u šta veruju. Želim samo evo da zaokružim ovu priču s kojom smo počeli, da je važno pomenuti. Dakle, sva dokumentacija, sve postoji. Postoje, dakle, biološki upravo nalazi koji potvrđuju i gde je sve crno na belo. Mnoge sumnje nastaju onda kada nešto fali. I vrlo često smo imali goste i u našem studiju, jer smo uvek otvarali pitanje i nestalih beba i nešto o čemu se ćutalo 60-ih, 70-ih godina, zašto se verovalo i dan danas postoje neki dokazi da se to dešavalo, ali tada nije bilo papirologije, tada nema dokaza i to je crv sumnje koji postoji. Dakle, nakon 90-ih godina sve je u arhivi, sve postoji, ništa nije nestalo, ništa ne fali. Dakle, svako ko iole ikad imao sumnju, on može potraži tu informaciju. Da, to je uglavnom stvar. Tako i najvažnija je stvar, upravo kao što ste rekli, ta dokumentacija. Ona može da otkloni sve sumnje i opet... Roditelji čuju na televiziji neke slične situacije. Onda se oni identifikuju. Onda i meni je nestalo dete, nije umrlo. Slagali su me, prodali su ga. Mnogi koriste tu nesreću, prave razna udruženja. Dobijaju čak i podršku vlade jer ne može niko da bude protiv toga ako se nešto desilo da se to... Ali i nevladinih organizacija. I nevladinih, i vlada, i čak vladina komisija postoji za nestale bebe. Svako ima pravo na istinu, naročito kada je njegovo dete u pitanju i kada je reč o ovakvom, da kažem, tragičnom događaju smrti deteta. O tome apsolutno ne treba raspravljati. Do te istine treba samo da se dođe regularnim putem, bez, da kažem, pravljenja mnogo buke koja može to da ometa i da baci senku. Ne može do istine preko televizija se dođe. Televizija može da ukaže na neke anomalije, može da otkrije nešto, ali nije to... Da podstakne da te dobre neke tendencije. Ali se podstiče i sumnja, tako je, da, što nije uopšte... Mi sada ne govorimo o broju dece koje su izlečeni, koji su spaseni, kojima ste povratili život. Nažalost, nekako o tome se ne priča. Mi više govorimo o tome nego o institutu za majku i dete. Koja je jedna od retkih institucija koja je preživala propast Jugoslavije? Ona je bila centralna institucija za lečenje dece kad je to bila velika zemlja, ali ostala je i sada iz Skoplja, iz Podgorice, iz Sarajeva. Dolaze u Beograd jer oni znaju da su njih roditelji vodili u Beograd institut za majku i dete, da su ih lečili u nekim situacijama i to se nastavilo i danas. Ostala je ta navika i da kažem dobra praksa da ljudi iz regiona, to su već deca naših pacijenata, dovode svoju decu jer postoji ta tradicija, oni znaju šta je institut za majku i dete, tako da još i sada nema razlike kada je reč o pacijentima baš iz Makedonije, i sa Kosova, iz Crne Gore. Od običnih ljudi do ministara, predsjednika iz regiona, oni ipak dolaze ovdje s decom u Institut za majku i dete. Jeste. Institut za majku i dete sada ima veoma razvijenu, evo vraćam se na kardiologiju i kardiohirurgiju, godišnje se uradi oko 120 do 150 intervencija. Znači, toliko dece
dobije, da kažem, novi život, dobije zdravlje, novu šansu i mogućnost da imaju kvalitetan život. To je ono što nam daje, da kažem, podstrek i snagu, a ovakve stvari su deo našeg, da kažem, naše prakse i apsolutno... I treba pričati o tome i treba negde umiriti sve i znati da postoji adresa zaista i da je vrlo otvoreno da se o tome razgovara i da se bilo ko kome lično obrati, da nisu vrata zatvorena. Država tome daje, da kažem, legitimitet i da se... I mediji, evo mi smo prvi koji... I mediji, tako je, mi se kao zdravstvena ustanova svakako ćemo uraditi sve da... roditeljima bude dostupna svaka informacija i sva moguća dokumentacija kako bi došli do istine. Doktore, moram da vas pitam, evo, period korone polako se završava, nadamo se. Kažu da budemo jako oprezni, ne znamo šta nas čeka na jesen, na novi sojevi. Kako je institut prošao tokom ovih godinu i po dana? Vi ste imali intervencije ishodno svim okolnostima, epidemiološkim merama, verovatno redukovane. Da li je nešto na čekanju? Da li postoje neki problemi u ovom trenutku? Da li se nešto rešava? Ono što je važno, mi smo već nedeljama primili dete koje je pozitivno za COVID-19 i to je ono što je dobro. Vratili smo se našim redovnim aktivnostima i to ubrzano. Svi oni koji su čekali na neka ispitivanja, na lečenja, sada dolaze na red. Uspostavlja se jedan, da kažem, normalni i ubrzani, da kažem, ritam. Nadamo se da će to da potraje. Međutim, sve kapacitete koje se odnose na lečenje dece sa COVID-om, a mi smo imali jedan deo bolnice određen za to, uključujući i ambulantu i stacionarni deo i intenzivnu negu, to je vraćeno u pređašnju funkciju, ali za 5 do 6 sati vraća se i u onu namenu kako je bilo u vreme korone. To se odnosi kako na osoblje, zdravstveno osoblje, tako i na prostor i svu moguću opremu, tako da tu nema neke bojazni da ćemo reagovati veoma ažurno i brzo ukoliko bude potrebe. A nadamo se da neće. Nadamo se. Najčešće doktorima kaže želimo vam što manje posla, da opet ide leto. Mi znamo, kažu, institut za majku i dete je dežuran uvek kada niko ne radi. Uvek sam mešala kada je dežurna Tiršova, kada je institut. A onda su mi na institutu rekli Nova godina prvi, dakle, to sve Božić, svi pradici, tad radi institut, a želim vam zaista u tom periodu i ovom letnim periodu što manje posla i hvala vam što govorite o vrlo opipljivim temama koje su vrlo emotivne, koje su vrlo intimne, ali ništa se ne krije i to je ono što je najvažnije. I nema zabranjenih tema, nema, o svemu možemo. Apsolutno zabranjenih tema. Hvala vam najlepše. Hvala vam. Svako dobro.